izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A mi sa putovanja i izveštaje o vremenu idemo na letnju apoteku. Letnja apoteka je ključna za sve koji putuju na odmor, naročito na more. Sadrži osnovne lekove i sredstva za prvu pomoć koja mogu biti neophodna tokom putovanja. Pruža sigurnost i mir u slučaju manjih povreda, alergija ili probavnih tegoba. Takođe, omogućavam da uživate u odmoru bez brige o iznenadnim zdravstvenim problemima. O značaju letnje apoteke ovog jutra razgovaram sa farmaceutom Jovanom Simić. Dobro jutro, Jovana. Dobrodošli. Hvala što ste moja gošća ovog jutra. Koje lekove treba da imamo u toj letnjoj apoteci? Za putovanje, naravno. Kada putujemo, šta je ono što nam je neophodno? Mi se svi cele godine radujemo tom letovanju, a onda kada to dođe i to pakovanje, želimo da prosto ne ponesemo previše, da nam to ne zauzme nešto previše mesta, a opet imamo sve što može da nam se desi i da prosto predupredimo neke probleme. A jeste, ja iz onog da preteram, pa ponesem previše, idem u onu krajnost da nekad zaboravim. Mi se ovih dana u apotekama najviše bavimo time. Ljudi idu na odmore i žele da prosto se spakuju adekvatno, pa im tu pomažemo da prosto ne nose veliki broj lekova koji će u putovanju samo koristiti u određenim situacijama. Svakako treba da imamo nešto od lekova koji se koriste za snižavanje temperature ili za bolove. Neki od lekova koji se koriste protiv alergija, neki antihistaminik. U slučaju nekih stomačnih problema, probiotik, lekove za sprečavanje dijareje, elektrolite koji će ukoliko dođe do tih nekih neželjenih efekata da prosto spreče da čovek dehidrira. Elektroliti to su u onim kesicama? To su uglavnom u kesicama. Koje rasolimo ukoliko je potrebno. Imamo i za odrasle i za decu. Pogotovo ako putujemo sa decom, bitno nam je da to ponesemo. Prehlade su česte, mokre kose, ulazimo u klimatizovane prostorije. Možda neke kapi za uši, oči, nos? Da, svakako, neke kapi za uši, kapi za oči i nos i eventualno neke septolete za grlo u slučaju bola u grlu. A koliko se ta putna letnja apoteka razlikuje ukoliko putujemo sa decom i bez? Pretpostavljam da postoji neka razlika. Razlikuje se zbog toga što nosimo sve duplo, obično su za decu sirupi. Kada putujemo sa decom, onda je još jedan kofer samo putna, tako bar izgleda sa mnom. Jeste, tako uglavnom izgleda kad putujete. Još kad su dvoje deca u pitanju, onda da li je dovoljno da ponesemo jedan sirup ili ako se oboje razbole, da li treba ipak dva. Sve nam treba duplo. Tako da dosta toga nosimo, ali u svakom slučaju bolje je i to nego da se nađemo u nekoj nezgodnoj situaciji na letovanju pa da ne znamo šta. Da, dobro, uvek ja bar kada pakujem te lekove za put kažem zlu ne trebalo, pa u nadi da ćemo mi to sve da vratimo neotvoreno. Jeste. E sad, kako da se pripremimo za možda ujede nekih insekata ili opekotine na suncu, znamo da često može da se desi da izgorimo i da to ne bude ni malo naivno. To nam je ovaj deo kozmetičke, kozmetički deo putne apoteke, odnosno ti repelenti, proizvodi koji se koriste da bi se prosto odbijali insekti i eventualno neki proizvodi koji se koriste ukoliko dođe do uboda insekta, da se ta reakcija smanji. Zatim, naravno, kreme sa zaštitnim faktorom, to svi znamo i bitno je da izaberemo dobru kremu koja odgovara našem tipu kože, a u isto vreme da je pravilno koristimo. To je ono isto što ljudi često zanemaruju. E sad, kad kažete kremu, to nam je za prevenciju. Ukoliko smo revnosni, mažemo se redovno, ali dešava nam se da nekada zaboravimo, istrčimo ili namažemo sve samo ne sebe, nas, izgorimo. Šta je to, koji je to preparat, koji je to gel krema, nešto što možemo da nanesemo ukoliko izgorimo, a da nam to brzo prođe. Jel postoji ta magija? U tom slučaju bitno nam je da u isto vreme hidriramo naš organizam i iznutra i spolja, odnosno da unosimo dovoljno tečnosti u slučaju da smo dobili neke opekotine na suncu i da spolja koristimo neke blage kreme koje su izrazito hidrantne. Takođe može u tim situacijama da nam se desi da dobijemo temperaturu i da nas to boli, pa imamo neki od lekova koje smo već rekli da smo spakovali, odnosno nešto za bolove i temperaturu. Riblja ulja i riblje masti su isto dobre u tim situacijama, sadrže dosta vitamina A koji sprečava iritiranost, smanjuje u stvari iritiranost kože, pantenol, aloe vera, prosto sve te kreme na bazi tih supstanci koje nam umiruju kožu su u tom
toj situaciji jako dobre, kao i neki prirodni melem, mi znamo za neki šaljićev melem koji je odličan ukoliko izgorimo. Tako da u svim tim situacijama možemo da koristimo. A ukoliko nam se desi neki ubod insekta, na primjer pčela, osa, i dođe do alergijske reakcije, kako se onda nosimo sa tim i koja je prva neka pomoć? Pa u slučaju imamo taj neki preparat koji smo spakovali, koji koristi se posle uboda insekta. On u sebi sadrži takođe supstance koje smanjuju iritaciju kože. To je obično iritacija u vidu nekog pliha ili svrab. To je na bazi aloe vere, pantenola, hamamelisa, nešto što hladi kožu, sprečava svrab. Ukoliko je ta reakcija jača, svakako ćemo upotrebiti neki od antihistaminika koji smo popili. Da, popije se lek. Da li preporučujete da bez obzira na reakciju popijemo lek, čisto da sprečimo možda neku veću alergijsku reakciju ili ne? Obično svi znamo kako reagujemo na ujede insekata. Ukoliko znamo da su reakcije burne, svakako je dobro da se popije neki antihistaminik ili čak u nekim slučajima pacijenti reaguju gušenjem, tako da oni sa sobom nose neku antišok terapiju za koju znaju da im je potrebno. A kada pričamo o stomačnim tegobama i dijarema koje ste pomenuli, naravno nosimo probiotike i to mislim da i ptice na granici znaju. I nosimo i pijemo ih. E, to sam htjela da pitam. Da li postoji neka priprema organizma, pogotovo kada se ide na te malo dalje destinacije ili destinacije koje imaju malo drugačiju kuhinju, začinjenu, drugačiju vodu i sl. Koliko pre puta bi trebalo da pripremimo organizam probioticima i što se tiče dece i što se tiče nas? Minimum 10 dana, mada kad su deca u pitanju, nekada i duže. Prosto ti probiotici su dobri zato što regulišu crevnu floru, u isto vreme deluju i na imunitet, pa ćemo nekako taj naš imunitet pripremiti za sve što nas čeka. Svakako nas čeka drugačija klima i tu su različite negde i alergijske reakcije i stomačne tegobe, tako da u suštini svakako 10 dana minimum pre polaska na odmor. I sve vreme na odmor. Da. E sad znate, vi sami znamo svi da nekako na svoju ruku koristimo antibiotike i da ih samostalno pakujemo u te putne apoteke. Na šta treba da obratimo pažnju kada je korišćenje antibiotika na odmoru u pitanju? Pa i antibiotika i ostalih lekova. Prvo, sve što ponesemo, bitno nam je da se savjetujemo sa našim farmaceutom kako koristimo i zašto koristimo. Često ponesemo neke spiskove lekova pa ne znamo kad nam se desi nešto šta kad treba da upotrebimo. To je jedna stvar. Druga stvar je da te neke lekove koji nam stoje od prošle godine, na primjer, prvo sve pregledamo koji su nam rokovi upotrebe, jer često ih tako vraćamo, hvala Bogu što ih vratimo, ali prosto rok upotrebe mora da se pregleda. Drugo, bitno je isto kad nosimo i antibiotike i bilo koje druge lekove da ih nosimo u toj svojoj originalnoj sekundarnoj ambalaži, gde unutra postoje uputstva za upotrebu leka u slučaju da zaboravimo nešto ili nemamo koga da pitamo, da znamo kako ćemo ih pravilno iskoristiti i da ih čuvamo na nekim mestima koje nisu direktno izložene suncu, gde su temperature, uglavnom za veći broj lekova je do 25 stepeni, to je neka sobna temperatura, ali postoje lekovi koji moraju da se čuvaju u frižideru, tako da to stoji naglašeno na ambalaži, da vodimo računa i kako ih čuvamo prilikom putovanja. A zato zašto sam vas pitala za antibiotike? Zbog toga što određena vrsta antibiotika, ukoliko se koristi, zabranjeno je izlaganje suncu, to je fotosenzitivni, su izazivaju velike alergijske reakcije. Koji su to antibiotici? Pa postoji velika grupa ne samo antibiotika, nego i lekova koji se koriste u hroničnoj terapiji, na primjer i za hipertenziju i kortikosteroidi. I svi ti lekovi mogu da izazovu bilo kakve fotosenzitivne u stvari reakcije. Tako da ne ispolje se te reakcije kod svakoga. Prosto kod nekoga ne dođe, ali da ne bi ispitivali da li će kod nas doći ili ne. Ne želimo na odmoru to da provjeramo. Ukoliko koristimo neke od tih lekova, pridržavat ćemo se strožije svih pravila izlaganja sunčevim zracima. Znači, mazat ćemo se kremama intenzivnije nego ranije, sklanjat ćemo se u hlad, nećemo izlaziti na suncu u periodu od 10 do 16 časa kada je sunce najjače, prosto da ne bi došlo do reakcije. Ali pretpostavljam da u uputstvu svih tih lekova piše posebno ukoliko su fotosenzitivni. Da, postoji u uputstvu, tako zato je dobro da to uputstvo ponesemo sa sobom. I da ga pročitamo detaljno. Jeste, pogotovo ako krenemo sa uzimanjem neke od tih terapija. Hvala puno, Jovano, na ovim korisnim savjetima. Hvala vam.